Gde ste ljudi? Evo me na autokomandi. Trenutno nalazimo neku dobru trafiku. Da pitamo da li možemo da, tačnije da ja odglumim prodavca. Da vidimo kako će da se nađem u toj ulozi. Tu nam je moja draga pomoćnica Aleksandra koja će da mi pomogne u realizaciji svega toga. Hvala joj. Idemo da nađemo trafiku. Ono su ovde na kružnom toku, kao što vidite baš je gužva. Imamo trafiku ovde i jednu trafiku tamo. Ne vidite sad, ali tamo je. Poželite nam sreću. Dakle, idemo da pitamo da li smemo trafiku da puzi. Ajmo. Ništa, idemo gore da pitamo na toj drugoj trafici. Nadam se da me neće ispaliti kao ovaj. Idemo na ovu ovde trafiku da vidimo da možemo da pozivimo. Ako ne, ja ne znam što ću da radim. Ne radim. Sad idemo u prodavnicu. Da li možemo da pozajmimo prodavnicu. Nadam se da ćemo moći. Hajde, prodavnicu. Dobar dan. Da li možemo da pozajmimo, ovo je jako veliko pitanje, ali da li možemo da pozajmimo prodavnicu na 3 minuta najviše? Ok, ali buzim. Ok, ok. Hvala. Dobar dan, komšija. Dobar dan. Kako ste, ima posla? Stavite samo masku, molim vas. Nemam sad, komšija. Izvinite, ali... Nemate? Nemam. A to možete samo onda da... Može. Ajde, to može. Evo. Šta vam treba? Jel imate sladoled možda? Dobar dan. Imamo, ali samo veliki. Samo veliki? Da, ne. A nemate na što piću, kornetu i to? Ništa, ali imate možda kao za poklonone kutije, čokolade i tako to? Znate na što mislim? Da, kao neki rođendan. Pa to, kao idem na rođendan i onda da ne bude obična čokolada. Ajde, pođite sami. E, važi. Imate ovako nešto, neki fasol. Dobro. Imate ovaj Ferrero Rocher. Dobro. Imate, ovo nije više kao za poklon. Ma da, to, ne znam da je ovaj Ferrero možda. Ovaj Ferrero. E, taj. E, ovdje, koliko je? Samo da govorim. Ajde. Cijenu, samo se. 760. I komšija, mnogo skupo to. A imaš nešto jeftinije, malo naš, pošto imam 400 dinara. Znači, budžet je 400. Budžet je 400. Okej. Mogu da ti preporučim ovo. Ima i ruže po sebi. Može. Tamo nam ako lepo imam i super, može. Evo sad ću ti preporučiti. 290. Super, komšija, može to. Samo to za kupom. Samo to, da, i sad ću nešto sitno još da vidim. E, važi. Evo da ćeš mi i ovo, na primjer. Masku. Dobro. Masku. Pa masku, pa ajde, može i masku. E, koliko komšija? To je bilo 425. Izvolite. Ali imaš 5 dinara? E, imam 5. Izvolite. E, hvala komšija. I nek je sa srećom. Hvala vam puno. Poželite srećan rođen. Hoću. I nosite maske. Nosit ću maske, prijatno. Tako, zavrlo sam ti dao masku. Evo ti, ajde, nek bude, evo. Hvala komšija. Nek bude. I nemoj da mi dolaziš bez maske, jesu? Dobro komšija, samo ovaj put. Izvinjavam se, doviđenja, prijatno. Ovo je bilo jako, jako cringe da kažem, ali nema veze, ali najjače od svega je što smo se zbunili. Šta je bila fora? Ti si dala poklon? Rekla sam da imam 400 dinara za poklon, ja sam dala 500, a račun je bio 425. Tako da odlično nam ide ova gluma, ono, šurimo. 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 Ništa, hvala Aleksandra što si glumila sa mnom, u suštini. To je to, mi se nalazimo... Nalazimo. Šta? Mi se vidimo pre u sledećoj epizodi. Hvala vam puno što ste pratili ovo naše gubljenje, koliko je trajalo, 3-4 minuta. Vidimo se u sledećoj... Nadam se da vam se dopalo, je li tako, Aleksandra? Da. A mi se vidimo bre u sledećoj epizodi. Ćao! Ćao!
Ćao ljudi, današnji izazov je film, odnosno treba da vam pokažemo svoje glumačke sposobnosti. Mene gluma, kao gluma nekada nije mnogo interesovala, niti sam ikada želela da se njome bavim, međutim ovaj izazov me baš onako zainteresovao, tako da sam malo googlala i pronašla sam na nekom sajtu različite komične monologe za žene, tako da sam jedan odabrala i pokušat ću sada nešto da vam odglumim. Taj odlomak nije ću čitati od reči do reči, već ću malo onako da improvizujem i pokušat ću da to na najbolji način iznesem. Valjda će biti okej. Izvršani reorganizaciju, pretumbaciju i prebace mene u treću smenu. Znate vi šta je treća smena? Robija. Danju spavaš, noću radiš, ne zna ti se nikakav red. Uveče samo posao. A taj se pojavi u najkritičnijem momentu. Taj, moj profesor što sam vam pričala. Mnogi mi se odsekle kad me zaprosio. Venčat ćemo se već 15. ovog meseca. Nema više treće smene, ovo im šipak. A kupio mi svileni veš kod Mitića, crne roze. Mnogo daje na mene. Ponaša se krajnje kulturno. Dovoljno samo da ga čujete kako lepo ume da se izražava. Da mi još i ne znate celu priču. Samo da vidim da li imam uopšte vremena da ispričam. Imam. I ovaj sad mi je on kupio najnovi Rolex. Taj me je profesor Verenik, znate. Ima strinu čak u Kanadi, zamislite. A on u toj Kanadi ima fabriku. A ne bi vam bilo primenjeno ta strina stara i plus bolesna. A moj budući je jedina rodbina, to ćete znati biti ogromno nasledstvo. A što najvažnije, poreklom su stara beogradska porodica. Kuća u Krunskoj sa prelepom staklenom baštom i kuglama raznih boja, kipovi, šimšir, knjige. A mi ćemo se preseliti u Kanadu. Prijavit ćemo, znate, i stalni boravak. Nemam mi onako ovde nikoga, ali šta ćete, znate, moramo zbog te fabrike. Strinom stalno piše da dođe, nema nikog bližeg da mu ostavi, a on ima dilemu pošto je organizovan. Morat će da bude kapitalista. Kaže, noću ne može da spava od dileme, glava mu puca, kakav je on karakter. A ne može tek tako fabriku u okean da baci, jel tako? To je milijonska vrijednost na kraju krajeva, a i... Istina, malo je stariji i farba brkove, ali nema žijare pare odjednom. Moramo biti realni. A za svadbu, zamislite, sprema čak štampane pozivnice. Vidim da ste vi sada već u poslu, da ste zauzeti, a i ja sa svojim Verenikom moram da se nađem na uglu Rajićeva. Sada za pola sata dolazi sa svojim kolima po mene, novim. Tako da, vidimo se. To je bilo sve od mene za ovaj izazov. Nastavite da gledate Six Show i ljubim vas puno. Halo? Reci, brat. Kako? Brate, lepo sam vam rekao da mi spremite pare, znači koji vam je k***, brat? Molim? Znači, alo? Ne razumem kako niste prenili tu robu. Južni vetar, gas, alo? Alo? 20.000 eura ste mi sjebali, ste normalni? Kako? Recite mi kako je to moguće? Objasnite mi to. Znači, nemojte da se z***ate s tim stvarima, brat. Znači, koji vam je c***, brat? Gledaj ovo. Znači, nemoj da se z***ate. Da. Kod sebe imam. Da, brate, maraš, j***te, maraš. Kontaš? Znaš ti ko je on? Znači, južni vetar, gas, ljudi, nemoj da me z***bate više, ono, spremite mi pare i to je to teret na... Molim? Da, bača, brate, bača, bača je glavni tu, razumeš? Si Marašu lepo da spusti pare i kraj priče, nemoj da se z***bate, koji on je k***. Ne z***bajte se, znači, Maraš... Pare se moraju spremiti, brate, ajde, ajde, ajde. Evo. Evo i ovaj svira. To je to.
nije to to? Jeste, jeste. Sad ide. Gas, alo ljudi, znači spremite pare ono. Znači ljudi, sa mnom je Baća. Luda po tebe, a tebi sveta, što bi za tebe i na kraj sveta. Postao sam Čame, čestite mi. Brzo idem, jalo. Pa znači, Baća je postao Čale, brat. A Maraš, to jest ja imam kao. Gle, ovde, brat, imaš znači 10.000. Dobro, dobro, ja znam, to preko grane ide večeras. Da, brate, da. Ti reci ovom malom da vrati pare. Dobro. Nemoj da me zajebavate, pobiću vas sve, bre. Dobro, dobro, slušaj, evo ti ovde, brate, imaš 10 grama. Dobro. Probaj, probaj, brate. Neću da probam, znam. Ovo ti je proverena roba. Znam, nemoj da vadiš. Dobro, slušaj, ali uzmi, znači, ovo ti je proverena roba. Okay. Ovo ti je proverena roba, dobro, znači, nemoj da me zajebavate. Znači, ali moraš da probaš te, brate. Okay. Znači, tu imaš 10.000 eura. Dobro. Znači, nemoj da se zajebavaš, alo, ljudi beže, brate, šta se dešava? Ali se zove za ovo majke, još ono se zove. E, ove devojke se toliko... Da, toliko se si... Vi niste normalni, majke. E, brate. Se moram, da? Jes? Šta bi? Pa, 10 grama. Čega, pre? Trave, brate. Čega? Trave, brate. 10 grama ste samo donijeli, da, pare? Da, brate, nemam. Čekaj, gdje su pare? Nemam. Kako? Nemam. Koga ste vi be naše z***ava? Nemam, te brate, čekaj, sedi. Šta da sedne, be, samo ste 10 grama donijeli. Damo, be. Te brate, nemoj da praviš. Nemoj da me z***avate. Gdje su pare? Nemoj ovde, alo. Nemoj ovde. Gdje su pare? Tu su pare, brate, evo imam i 10 grama, brate. Samo 10 grama ste donijeli. Da, i u torbi imam. Koga, bre, vi z***avate? U torbi imam 20.000. 20.000 ste ovde? Da. Aj, izvadi se pare ovde. Nemoj, alo, nemoj, pare. Nemoj ovde. Ajmo da me z***avate. Dobro, izvini, brate. Zvadi pare kad ti kažem. Brate, nemoj ovde. Luga ste prebi naše da z***avate. Udari me kao. Udari me. To me jedni. Brek. Izvinjamo s njima. Da, da, kao se ti polune umogu. Jo! Ćao ljudi, ovdje Ančićka i dobili smo novi izazov od Sick Showa da pokažemo naše glumačke sposobnosti. Znači, sami smo mogli da smislimo neku scenu koju ćemo da odglumimo ili da odglumimo neku scenu iz filma, ali iskreno, ja mislim da sam baš stvarno dosta kreativna i smislila sam cijelu jednu scenu gde neću biti ja kao da glumim samo jednu osobu, glumit ću više osoba i uglavnom vidjet ćete, uglavnom jako sam se potrudila. Tako da možemo da krenemo. O, dobroveče, apoteka, kako mogu da vam pomognem? Jo, moram ti, znači mi ti pomogaš. Gledaj ovo, znači puko mi je nokat na pola se odvoji od misije, ja ne znam na koju foru se to desilo, razumiješ, skroz nepovezano. Mislim, isto ko što je meni jagodica od nokta nepovezana, stvarno, ne znam na koju se foru to desilo, gledaj mi ovu ruku, poga što je lijepa, znači devojka mi je radila 3 sata nokte, ono je blagoslov kako ona radi i onda se... Ovo nisam, stvarno ne znam. Znači, jel možeš da mi daš neki, ne znam, da povežem nekako to, ako imaš da mi daš onaj lepak za, kako se to zove, za nokti, da mi daš neki, molim te. Ja tačno znam, evo, ja radim nokte, razumijem. I sad, ja treba da najmijem kućnu pomoćnicu da ona meni čisti kuću? Ne, ja to volim sama i naravno šta se onda nekad desi, ode nokat. Uzet ćete ovo. Ovo vam je mnogo dobar preparat, znači ovo ne samo da za nokte može, verujte mi, znači kad hoćete nekad izgledati onako da vam se malo gornja usna podignete, malo ga ovde gore ovako stavite, zalepite usno, bum, kao da ste izašli iz ono najboljeg hiruškog salona, odlično su vam usta, ja nekad ovaj s vremena na vrijeme koristim, ali za nokte odlično. Ne, znači hvala ti tebe kao Bog da mi je poslao, ne moraš da mi vraćamo 3000 ništa, to nije još da ti ostavim, da ću ti zgazi, to da prećutiš, znači da ti ostavim, drži, evo ti stavim, drži, nemo mi vraćat, znači 4000 i slušaj, još ja imam azil s mačkama, držim, evo iz džepa, čekaj da ga izvučem. Evo ti, znači iz džepa mača ti poklanjam, evo ti ga, znači nek radi tu s tobom, hvala ti, znači za ceo život si bez pasma, hvala ti.
gospođo, hvala vam stvarno, ja ne znam šta će s ovom mačkom da radim, ono posao ništa, ali svakako eto, prijetno, hvala vam, uživajte. Dobar dan, što vama treba? E, čao, ovo je mačko, opa, vidim dve mace imamo danas s nama, ajko, susi, šta si zavidaš, znači pravi spisak. Treba mi paracetamol, treba mi bromacvetam, onaj lek, brufen, neki kafetin za glavu i da mi daš, znači to ja pijem, šta ćeš ti, to ti naplati i daćeš mi jedan ovaj koleginice amfetamin, znači amfetamin malo, ovaj, treba mi, znaš koliko treba sad za farmaceutski faks, nešto spremam, brate, ali sad će neka rečena posle toga, ali ništa, daj mi ti ovo, pa ćemo ovaj potom, ono, sad ugovorimo šta kako. Izvinite, gospodine, ali ne mogu ja ništa, ovaj, sama sebi da naplatim, ovaj, jedino vi sami da plaćate, a ne mogu više ovaj posao, ne mogu, ajde, mačko, pa. I zdravo ljudi, dobrodošli u novi izazov, čekamo da se upali zeleno svjetlo za... Zdravo. A današnji izazov je da mi nešto glumimo. A pošto ja najbolje glumim ludilo, sad ćemo nešto da... Da, da. To nam se prirodno. Prvo ćemo, ja sam odlučio da vam napravim neku kompilaciju scena zanimljivih, smiješnih i tako to. Tako da ti napravit ću kompilaciju, nadam se da ćete uživati, a u tome će mi pomoći ove dve budale koje su danas ovdje sa mnom. I šta je toliko smiješno? Nego mi smo cimljenja odavde, znači to! Tako da, eto, uživajte, nadam se da ćete se zabaviti. Ali Vera, Maja je tu. Mrša s tobom, kravo debela! Molim? Šta bre, moliš, brže! Čuješ što ti govorim, brže! I knjigu u šake. Cido, rodila si tri idiota. A za četvrtak sam se udala. Koliko idiota na jednom mestu. Zašto me svi pitaju koja mi je omiljena salata? Kad sam im 100 puta miliona rekla... Ja nemam omiljenu salatu. Počni. Sada prosim ljudi. Nihi, prosim da spakam, nihi. 3 puta sam htjela da se umijem. 4. put će biti koban. Medo, Brundo, ne ponašaj se ludo. Medo, Brundo, ne postoji čudo. Medo, Brundo, kad ćeš jednom shvatit, ne može se od meda velika torta pravit. I nemoj da se srdiš, nije vredno to, bolje da se smeješ. Ljudi, hvala što ste gledali, to je bilo to. Ujebate! Nadam se da ste bar uživali malo, mi smo se zezali jer je bio izazov da glumimo na ulici. Mi smo se malo zezali, radili neke replike, smo radili iz nekih serija i tako to, svašta nešto. Nadam se da ste uživali, vidimo se u sljedećem izazovu. Ćao! Hello! Ćao svima, ja sam Ina Rizanović, ovo je Irina Nikitović, ili Nikitović, ne znam kako već ti to akcentuješ, poznati je kao... Da. Ovako, dobili smo jedan baš cool zadatak, odnosno trebamo nešto da glumimo i ja i Irina zapravo nismo smislile kao šta ćemo da glumimo, već ćemo da pričamo, odnosno da glumimo fraze iz serije Ljubav, navika, panika. Tako da, inače mi smo spremne za moj rođendan, pošto meni sutra rođendan. Ljubav, navika, ajde stani, stavi. Nije mi toliko velika glava, bukvalno nešto si radila da mi glava izgleda kao da mi je koparat za kukice. Koparat za kukice. Tako da, eto ovo, ne znam što sam htjela da kažem, tako da, eto ovo, to sam rekla, tako da, da. I samo gledajte u redu. Samo gledajte, dovoljno da gledate. 3, 4, mislim, Maja, da ne treba ni da pitam da li si pala. Položila sam. Šta? Položila sam sa osmicom. Polako, nemoj da se igraš sa majkom Maja! Što je, nemoguće da ja dobijem osmicu? Što si onda raspoložena? Što mi onaj frajer Marko rekao, gde si debela? To je dobro, je, uzvele smo. Sad ćemo još nešto. Imamo još jednu. Uskoro pesma, evo imamo. Da. Ajde, očemo. Ček samo setting kako idem. Ovo možda znaš kao blooper, šta ima veze. Ja krećem. Da.
Ljudi, kažite Dragička! Šta je bilo? Pa kažite! Dragička si položila! Pala sam! Ali mi je Marko rekao da sam super smršala. Dobro je. Oka. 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 Oka, nije loše, stvarno. Real kao FDU. Ako ne dobijem poziv u narednih 15 dana, evo smatram kao obravnu uvredu. I ja real sebi vidim potencijal, a i u tebi. Pa naravno. Realno, bugolo. Filmska diva, filmska zvezda, Hollywood mega plače riba, mega za nama. Mega zvezda, mega nivo. Svima nabijeme. Idemo dalje. Samo kaži sandvič, onaj krofna. Mislim, krofna, ne sandvič. Okej, okay, okej, okay, da. E, imamo još jedan i treba mi krofne za ovo. Možda... Rođendanske tamo da iskoristimo krofnice, za nešto pametno, da, za nešto da pojedemo. Da. Daman! E! Ajde, hoćemo da krenemo. Ajde. Ajde, krenemo. Šta Maja? Maja gde? Mršu sam u kraju vremena! Molim? Mršu! Kako nam zapamtim treba dve reči? Mislim, što je gore znam, ali... Ajde, idem. Bagujem. Ponovno. Šta Maja? Maja gde? Mršu sam u kraju vremena! Molim? Šta voliš? Mršu sam u brže, brže, brže! Što ti govorim brže, ostavi toj krofne, samo ždereš i knjige u šake! Da! Hvala Bogu. Konačno. Da se počastimo sad ovako. Za nagradu, hvala. Hvala što bi se rekao. Ja sad glumim neku profesorku. Istim. A ja učenicu. Da. Bukvalno sebe. Mislim, ne, niko mi ne pomaže, ali inače nemam pojma ništa. Reci ti nama, pile moje, koliko je trajao sedmogodišnji rat? Sedmogodišnji. Sedam godina. Bravo. A ko je učestvovao u francusko-pruskom ratu? Francuska i Ruska. Ruska, bravo! Reci tati da prase bilo odlično. Petico kobra! Preko veze! Preko veze! Mislim ono, pa dobro, ja bi dala za prase pet. Ne, ne. Dobre, da, ti ono ne voli. Ne, a dobro, može neko belo meso i pet, no izvolite. Cezar salata, Cezar jedna. Cezar salata, jedna, da. I top, unaka. I top. To je to, ljudi, više nismo toliko kreativne, šalim se. Pa realno dosta od nas za danas, s obzirom da. Od koga je dosta. Od koga je dobro, da. Od koga je dobro. Ovaj, da, a i rođendan slavi, tako da. I tu su kao gosti, a i njih učutkujemo da bi mogli da snimamo, tako da je malo i neprijatno to da radim. I nastavite da gledate Six Show, vidimo se sljedeće nedelje, možda mi opet možda bez mene, a možda sa mnom je... Da, to se nikad ne zna. I čao!